konsultacije ili ćete zabranjeno traženje takvog izvesta? Pa evo, ljudi. I svi ćemo pokazati. Što se tiče samog programa plaže, mislim da je sama plaža dala svoj maksimum s obzirom na raznovrsnost programa Kikinske plaže koji podrazumeva i različite radionice koje su namenjene i osnovcima i srednjoškolcima, ali i starijim sugrađanima. Večernji program je takođe raznovrstan, podrazumeva projekcije filmova, koncerte, predstave i mislim da upravo ova šarolikost programa koja se nudi na Kikinskoj plaži jeste upravo i sam kvalitet ove plaže koju smo organizovali. Svakako da smo razmišljali o tome i u prilog govori činjenica kada su upravo u pitanju radionice da nam se javljaju od najmlađih sugrađana pa do najstarijih sugrađana, moram reći da su zaista svi veoma zainteresovani. Čak i od nekoliko naših sugrađanki potekla ideja o otvaranju nekih novih radionica u samom sklopu kulturnog centra, tako da ćemo verovatno razmišljati i u budućnosti o realizaciji i otvaranju nekih novih radionica koji bi bili upravo namenjeni i starijim građanima, ne samo mladima. Naš cilj jeste da plaža postane tradicija koju ćemo organizovati svako leto. Za početak ona možda ovako vrlo skromno izgleda, ali moram priznati da je i dalje ovako očaravajuća i prelepa i nadamo se da ćemo u tome uspeti, sa tim naravno da bi i program bio sadržajniji i da bi bilo mnogo više programa nego što imamo ovoga leta. Mislim da je kulturni centar dao svoj maksimum kada je u pitanju kulturno leto, ne samo organizacijom plaže u centru grada, nego i ostalim programima koji su pratili ustanove kulture. Upravo postojanje ovakve ustanove podrazumeva da mladi ljudi mogu ovde da dođu, da mogu da realizuju svoje ideje i da im mi pružimo u tome podršku. Svakako da je jedan od primera humanitarni teatar Gusani u Magli. Moram priznati da sam bila veoma ponosna i srećna kada se Stefan Ostojić javio i predložio da zajedno sa nama uđe u realizaciju mnogih svojih projekata i ideja. Gusani u Magli su već poznati Kikindi, uspeli su da sakupe 250.000 koje su donirali Kikinskoj bolnici. Ovoga leta rade na velikom broju programa i skupljaju pare za ugrožene u poplavama. Osim Kikinske plaže, u planu su naravno različite izložbe, koncerti koji će se održavati u našem dvorištu, radionice koje ćemo realizovati, projekcije filmova i drugo.